Normalno će odmah da se uzmi I da se iznese sve najgore. I onda vlaj, šta sam ja? Ja palio. Ja skinu to kad je bilo odvrnuto. Šta hoćeš ti vidjeti sad? Ne, ovdje prvo bilo odvrnuto, sad I ovdje otišao. To uvijek se popravio. To je bilo razvaljeno, ja sam skinuo zašto je mislilo. Ja nisam odvalio. Ja sam... To ja nisam vidio odvalio, ali od sada ga odvalio. Tako te kažu se ja odvalio, evo odvalio. Sad ga odvalio. Šta si kad sam ja bio? Nemo da me zajebao. Ej, ja pri... Čuješ bre, čuješ bre, šta li putigaš bre? Ako neko popravi ovdje, normalan... stvari ja sam popravio. Slušaj me, čovjek je... Ja odvalio. Peškir. Ja... Divljaš bre više. Ja sam ovdje da popravio više nego ti. Sima si živa malo usrala, šta si imala? Ti sa žena je sad, prozor sam ga ja odvalio. Ja ga odvalio. Šta znaš? Ja odvalio. Razve bre da pokačiš ovdje. Što ko je neslana? Pa ja sam s tim, da te ne usere. Sad će pričati da si ovdje bilo kada. Ako je, ako je... Stavljam te. A neću mi da prestane da radim ono što da sad radila. Viktorija, znaka što si dvako policiju na me, znači nemoj samo da se zajebam. Ja sam te pitala. Znači, ja sam rekao, jebi te tvoje štofene ponašanje, ti možeš mene nemoj da udaraš. Znači, da budeš znači, znači, odjebi od mene. Tih, odjebi tih. Od mene. Znači, Bog me samo ja sam samo znači, pitala. Znači, ja si rodila. Pitala. Idi pa ga udaraj, mene udaraj nemoj. Ja. Zapam, sad ja ću mene da ospim mi. Znači, odjebi od mene. Što, samo grši, da uraša mene, bre. Prosi me, uredi u drugo, šta uraš ti? Ovdje su mene ljudi kad se zna. Ti mene uđe. Odakle sam problem kreneš put mene uopšte? Pa da se dereš bre! Odakle je problem odakle švica? Odakle je to problem? Lica. Odakle je problem odakle švica? Lica. Šta ko je lica? Znaš što liče? Uzimo širečno. Ovo što to liče? Šta ti je ovo ovdje ovdje? Šutiraš me nogama, da? Pa ovo bre! Koga ti pasulj? Ne znaš gde si? Pa ti u svoj sebe nudeš pa se opavlo pa... Ti me udaraš oko tri puta. Šta da se osjeća? Alo bre! Odakle ti pravo bre uopće? Šta da se osjeća? Eto tako da se osjeća. Da se osjeća? Da. Dođe si da lomiš. Šta si? Ko je ovo popravio nego ja? Čim sam te pozvala... A ko je ovo popravio? Jesam ja jutro sto mješto ovo. Ja sam jutro sto na mješto. Ne možeš da razvaljuješ, da isteruješ tako. Ja sam jutro sto na mješto. Sviruj bez. Ja sam te odavde pitala Miljane. Jer sam videla alat kod tebe. Ja bi rekla cura da nisam ja polomio. Da je bilo polomio. Bilo polomio. Pa što onda mene tu napadaš, tu je pičko?